se da na pake, više nisam sam svoj. To se plan tvoj, što će živi san tvoj. Samo tvrdo hardcore, strujom duši na odor. Bežiš po mecima dan, wow, jam. Šta je? Šta si radio? Šta sam radio? Pa sam 100 puta rekao da ne lupaš vratima, sjebao si mi džuboks, možeš mi sad ti pjeva grš.